Bratine moje, pojma ne imate koliko sam sretan što trenutno snimam ovaj video, ne samo zato što će ovaj video da bude brutalan i zato što ću vam pokazati nešto nevjerovatno, nego zato što ćemo i sa ovim klipom na 400.000 subscribera. Ovim putem želim da vam se zahvalim, znači, na svemu, nenormalnu podršku dobijamo strane i vas, najjači ste, ali 100% ste najjači, tako da svi šerujte sad ovaj video, ovaj kanal i idemo na pola milke, znači idemo da bude pola miliona bratina. Ja znam da je to moguće, a znate i vi. Uglavnom, braćo moja, šta ću vam danas pokazati, znači, dinosauruse. Halo, Šone će vam danas pokazati dinosauruse. Kao što vidite, trenutno sam u kreativu i ništa me nemoj pitat, znači, halo, naravno, neće vama bola norma pokazat, pa čovječe, sačkaj malo, prvo moramo da napravimo zoološki vrt za njih, razumiješ? Znači, da ne imaju tu negdje da borave ovo ono, ali prije svega moram vam ovo pokazat. Znači, ko je gledao pretprošli video, zna da je moguće napraviti sve ove građevne u crafting table. I rekao sam da ću da napravim jedan svijet, znači, u kojem ćemo od sad pa nadalje, znači, ono, testirati modove, razno razne modove, od superheroja do, na primjer, ovakvih nekih, šta ti ja znam. Znači, ljudima, pogledajte kako to izgleda, meni se sviđa, ja vama objasne mogu. Ovdje sam dodao ovih kravice, razumiješ, znači, tu ima kravica, ima ovdje, ovo je impe, upoznajte impeta. Impe, brate, halo, vam, neće onda priča, konju, neće budala da priča, pa to ti je. Znači, tu svinje, tu su krave, ovo ono, ma ovo izgleda brutalno. E sad, gledajte ovo, braćo moje, ja ovdje sam sebi spremio neki stvar, što ovo gori, a jaba, jo, ljudi moji, pogledajte, ovdje sam, znači, zapalio ovo čudo, gledajte kako to samo izgleda, ma nema šta. E sad, da ne dužimo više s ovim, gledajte ovo. Ovo ovdje, ova jaja što vidite, to su sve dinosaurusi. Znači, ljudi moji, braćo moja, pa halo, obavezno gledajte ovaj video do kraja, znači, nemojte se zezati. Također, ovdje imam neke blokove i od ovih blokova ću da pravim tu džunglu, razumiješ, šta, nije džunglu, bolam, već zološki vrt, vidite da sam pobudalio, ne znam šta pričam više. E sad, naravno, kako sam ja to sve zamislio, pa imam ovdje ovaj sapling i bukvalno ću, znači, odavde da krenim, znači, s ovim drvećima i da napravim jedan veliki krug. Na, opet kažem, ništa to neće biti posebno, ovo ono, vidit ćemo o tom potom. Znači, usput testiramo sve neke skillove, kontaž u gradnji, malo se učimo i vi i ja. Tako da, ono, obavezno na kraju ovog videa ocijenite moj zološki vrt od 1 do 10. Znači, ljudi moji, ja nemam, ništa ne znam, moj brate, sad ćemo da vidimo. Ajde vidimo uopšte kako je ovo drvo, gledajte drve, znači lijepo izgleda, ali nešto malo bolan, trebam veće drvo, pa šta je ovo, moj brate, šta je ovo, čovječe, ajde, vidi ovo, majke, ma nema veze, ko da mora biti veliko drvo, pa joj, druže, pa redat ćemo mi više drveća, bolan, pa šta ti je, joj ljudi moji, e, ovo je drvo, na primjer, dobro, znači, volio bi kad bila ovakva, tačnije, ove veličine drveća. Ljudi moji, kakvi su dinosaurisi, ja sam do duši, da vam budem iskren, samo vidio dva i on, ajoj, moj brate, nema šta, ljudi, ima da sredim ovu, ima da bude cakum pak. E, također, lajkujte video, bola, ajmo na ovom klipu 5 lajkova, znači, da li možemo 5 lajkova na ovom klipu, pitam sad vas, ja, znači, ljudi, nemoj, ko ne lajkuje, znači, halo, ko ne lajkuje, ne znam šta će biti, ali lajkujte video. E, da, uj, to je to, ma ne, sad ću ja i ovdje da ubacim drvo, ovo drvo mora biti veliko, opet nije veliko, šta je ovu pičku materičku, dajem veliko drvo, čovječe. Evo ga, tu je, ma šta ti je, znači, ovo brzo ide i zološki vrt ćemo jako brzo da završimo, znači, nema priče, ne za jebancije, znači, sve ćete da vidite. Okej, da vidimo sam, ma druže, šta ti je, pa nije ništa, ne budala, mislim, jesam ja budala, ma šut, šone, majke, idemo dalje, ajmo, opala, dobro je, veliko je drvo. Ovdje ćemo još jedno da postavimo, pa što da ne, i da ovo ovdje čudo gori, znači, sve kontam, znači, da se nešto zapalo, dobro je. U svakom slučaju, za sad to ružno izgleda, ali bože moj, bolam, pa halo, druže, ja da sam htio da budem profesionalni builder, ma ko nije profesionalni builder, pa sad ćeš da vi, ne mislim builder za builda. Joj, koliko sam sretan, joj, e, stvarno, ne mogu vam objasniti koliko vas volim, znači, ljudi moji, braćo moje, najjači ste, e, idemo dalje. Kad smo ovo uradili, vrijeme da napravimo kao neki ulaz, razumiješ, znači, neki ulaz, ovo ono, ovdje ćemo, evo, na primjer, ove veličine ćemo da napravimo ulaz, mada čisto sumnjam da kroz ovo, dobro, ovo je ulaz za ljudi.
Nije za dinosauruse ovo ulaz, znači ovo je za ljude, kontaš ovo ono, mada zapravo tu samo ja da ulazim. Bože moj, da vidimo je li ovo na sredini. Nije na sredini, tako da ovo ćemo morati još malo da proširimo. Ne veze, ne veze. Evo kravici, halo, halo, Jesse, Jesse rođena, pa halo, pa što ne bra došao do 400.000 subscribera, bona, bona, bješ sad odavde, mrš! Prš, nemoj mi smetati, izvinite ljudi, ja sam malo ovako, mislim, ja volim životinja, razumiješ, ali šta ću, smetam tu, kontaž, e, idemo sad, stavljamo ovo čudo, znači sve će ovako da između stavimo ovo staklo sivo, mislim da to lijepo izgleda i mislim da će to, ono, da liči barem na nešto. Ovdje ću da napravim neko jezerce, znači neko jezerce ću tu da napravim, ma joj druže, ma ovo neće liči ni na šta, molim, šta neće liči ni na šta, znači obavezno ocijente, opet kažem dole u komentarima na kraju ovog videa od 1 do 10 ovu ovaj zoološki vrt samo za dinosauruse, znači bože moj, daj bože da ovo njima nije malo prostora, ali ajdi jebi ga tamo, ma nema veze, bitno je da se gradi, bitno je da se pravi, razumije, znači nema zajebancije, da vidimo sad, hopala, pa to već sad liči na nešto, znači već liči ovo na nešto, složit ćete se sa mnom, znači realno, i da li da ovo sad ovdje srušim, pa sad ćemo to ovako izvest, ma nema šta, ovako ćemo mi to, e sad ovdje mi treba još jedno veliko drvo, ajde molim, to je to, ovo je super, dajem bože još ovoliki drvića, znači ajde, ovo je preveliko, super, to je to druže, pa halo, jel ti to sumnjaš u šonet? Jel ti to sumnjaš u šonetove skillove, znači gradnje, pa nemoj druže se igrati o ljudi moji, men sa ovo ništa sviđa, ma ne vezi, de aj šuti, joj ljudi moji, znači samo ovako, jedva čekam da vam pokažem ovi dinosauruse, ovako ćemo, tu ćemo vodu da postavimo, znači lagano, uzimamo ovu kantu vodi i ovako popunjajemo, to je to druže, sad mogu da uzmem možda slebove i tu, ajde uzit ćemo od ovog drveta, zašto da ne, ovdje ću da napravim im, eto, čisto rije da radi malo nešto kontaž, da to bude, da to liči na nešto, znači, eto, čisto da se kao može stati ovdje, da li imam, joj, fence, stani fence, ne, volan fence, joj, ne znam nikucat, braćo moje, ne znam nikucat više, ja pritišim, razumiješ, bože moj, to je to, znači, čisto da ima neke stubove ispod sebe. Sljedeću stvar koju bih mogao da napravim jeste možda neka kuća, vidi kravi, pa kud ti prođe rođena, bona, a joj, ljudi moji, moramo ovo sve zatvor, pa ja moram ovo sve zatvoriti, ajde ovako ćemo, ništa, ti tu ostani, znači ti ispotpisala da umriješ sad, znači ako je dinosaurusi pojedu, nisam ja kriv, braćo moja. Šta da se radi, sama je tako odlučila, idemo dalje, sad je vrijeme da napravimo neku kućicu, znači minijaturnu kućicu, kako to mogu izvesti, znači ajde ovako isto ćemo nešto na fazon uraditi sa fensom, uzmimo ovako ove slepove, redamo, ništa ja ne znam šta sad pravim, ali bože moj, ovdje ćemo stairs da postavimo. Znači lagano stairs, pa može ovo, samo sekund, hopala, samo, to je to druže, jel sad vi sad već da možete zamisliti kakva će kuća da bude, okej, idemo dalje, da li ovdje, ima belaj moj brat. Stan sad, ovdje isto moramo da popunimo, onda ovdje isto tako ide fence i sa druge strane isto fence, samo sekund, okej, offload sam, bravo, šone majmune, bravo, ne veze ljudi moji. Onda pravimo ovako ove veličine, znači kućica je jako mala, ne znam iz kojeg razloga je tu kućica da bude, ali eto, da ljepše izgleda, uzet ćemo naravno stiersa, ali drugi stiers ćemo da uzmemo, da ne bude sve u istoj boji i može ovako krov, mada mislim da sam trebao ovo za još jedan blog gore da povećam. To je to, bratine moje, znači krov je gotov, znači nešto na brzinu druže, bola, pa joj, moje bra, maher sam postao što se tiče ovih kuća, ovdje ćemo isto ovako, znači lagano, izabruo sam ovo drvo, znači spruce ovo čudo, ne izgleda loše, ali ono, jebi ga, možda je mogla tu da padne neka ljepša kombinacija blokova, ali bože moj, šta ovdje trebam, znači isto, hopala, i ovdje, znači idu vrata, dobro. Znači, vratanca tu ovako legnu, ma druže, treba mi staklo, znači kuća je gotova, ja mislim da nikad brže kuće nisam napravio u Minecraftu, nikad, a pritom lijepo izgleda, znači stvarno lijepo izgleda, jedino možda zamijenio ovaj blok, ali ne mijenio ga ja sad, znači ne mijenio ga, moj brate, kad bi ne znam nija šta bilo, znam šta sad mogu da uradim, znači sljedeća stvar jeste, gledajte ovo, bale se
uzmu u posao. Dobro, to je više onako za štali, šta ti ja znam, ali otkud ja znam, brate moj, znači gledaj ovo, neka to odmah automatski uljepša i onda moram da posle sad, tačnije da sad začepim ove rupe ovdje, gdje god ima neki prolaz, ja moram to začepiti, da slučajno dinosaurus ne mogu da izađe, bolje rečeno, ne znam ni koje veličine dinosaurus, vidio sam jedno, dva, tri mala, ne znam da li ima onih velikih, ali o tom potom, znači vidjet ćemo to za koji minut, znači samo lagano, braćo moja. Eto ga, braćo moja, sve je ovo gotovo, ma šta ti je bolan, nemam pojma, kako vam izgleda ovo, ocijenite dole u komentarima od 1 do 10, znači ljudi, ja ne znam, ovo vidlo zoološkog vrta nije, ali bože moj, nek mogu tu dinosaurusi da borave, to je najvažnije. E sad, imamo dosta vrsta, ajde krenit ćemo od ovog ovde, znači da vidimo ovaj dinosaur, evo ga, vidi brata, malo je zasjeckala igra, ali bože moj, pogledajte ovog brata, znači pogledajte dinosaurusa, znači brutalno, i aman da mu se sviđa ovde, aman da mu se sviđa, znači mirane, nema šta, idemo odmah dalje, znači također poslije ćemo da uđemo u survival, da vidimo koji, jao, šta je ovo, mrvu ti jebe. Braćo moja, nisam vidio ovu gromadu, vidite koliki je dinosaurus, ajoj, a ja njima ovde napravio toliko skučeno, šta je ovo, halo? Ovaj spava ili je umru? Halo, ljudno, buce. Aman da je umru, braćo moje. Aaaa, ovaj ubio dinosaurusa. Jel to njeg jedije? Šta hoće majmun? A budale, bože ti sačuvaj. Znači, idemo dalje. Kako se... Aha, evo do ovdje sam došao. Znači, idemo sad ovog da spunujemo. Hopala. Okej, pogledajte ovog dinosaurusa. Znači, strašno je mal prostor. Ali bože moj, pogledajte ovo, braćo moje. Šta je ovo? Šta je ovo, čao, ovaj je divlji neki, ovaj je divlji, znači ovaj nije dobar, ali zašto je ovaj vam malac umro, da mi je znat. Ljudi moji, pored ocjene za zoološki vrt, tačnije za ovo ovde boravište, napište ocjenu, znači i za dinosaurusa, ali ovaj aman brat sve ubio i ovog, halo, Rocky, ujebo ga, otac lupa, šta radi ovo, pa ovaj nije normalan. Idemo dalje, a moje brate, pa što su ovi umro, vidi ovog malca. Ejo, vidi ovog malog, pa tebe sam vidio. E, ovog sam vidio dinosaurusa, ali ovog nisam. Znači, ni ovog nisam vidio. Ljudi moji, će li ovaj barem preživit? Znači, ajmo dalje. Dokle smo sad došli, ja blage veze o životu nemam. Čekaj. Aha, ovdje smo došli, ako se ne varam. Idemo sad, vidi ovog brata. Halo, Rocky, ovaj nešto na pticu mi liči. Hopala. Ajoj, dobro je, znači ova trojica živi, samo se ne približajte ovom majmunu, znači ovaj ubija. Šta je ovo, podivljali? Prepal se, Jesse neće prepast, ajoj, možda se imraka prepali, ode je odspavat, pa se vrati, joj, ljudi moji, šta se ovdje dešava? Dobro jutro, ajoj, šta se ovdje desilo? Ajoj, vidi ovog, ovaj sakrio, halo, rođeni, vidi, gleda u njeg bom, pa što, stani. Ljudno, pa ja ću ovog tačno da ubijem. Idemo dalje, braćo moj, idemo dalje. Šta je ovo, jebote fesara? Šta je ovo, kao ovo nešto na ribu me podsjeća. Znači, ajmo tu spunat ovo čudo, hopala. Ha, jel se kreće? Kreće se, boga mi jest, to je to, brate moj. Nema šta, ajmo odmah dalje. Znači, došli smo do ovog, ja mislim, joj ljudi jeste spremni. Znači, da li je ovo neko malo govno ili ogromno govno? Idemo, 3, 4, sad. O, vidi rođenog, pa, o, ma, ljudino, jebote, mr, ajoj, pa malo je ovo za njeg, braćo moje, on je ubio sve, on je jedino ovog, brate, ne može da ubije. Vidi ti njeg, on je lego, čekaj da ja njeg stvorim ovdje, znači da ja njeg stvorim ovdje, hop. Ajoj, braćo moja, pogledajte dinosaurusa. Znači, čekajte i ovog spune napolju. Znači, da vidimo sad, ajde sad šta reci ili udari ovog ako smiješ. Ne znam, do duše nisam ni ja vidio da je ovaj njih udario. Možda su potrkali sami od sebe, nemam pojma, ne, pa ja istog spunovu, pa ja sam budala. Pa vidite ovo šta napravi. Ljudi moji, ovi dinosaurusi nisu normalni, majke, mili, ajoj, idemo sad u survival. Znači, idemo u survival da vidimo da li će me napast. Okej, da vidimo ovog brata, udar ćemo ga. Op, vidi ovo, ne mogu ga udarit. Halo, ljudino, vidi budale. Joj, bratine moje, ja sam umro, joj, ljudi moji, joj, šute, sad ću vam sve pokazat ponovo. Znači, slučajno isključ snimanje, taman kad ne treba. Gledaj sad ovo. Hup, odvam, ovdje ga negdje moraš udar, znači tu ne voli, stani, sad ćemo, hop, odivamo, majmune, jedan, evo ga, okej, braćo moja, čekaj, vid, nećem sad ništa, vid, nećem sad, brati, ovo, hoće, au, ajoj, ljudi,
A joj ljudi, nemojte me ubiti, dinosaurusi, molim vas. Znači pogledajte mi njih. Pogledajte mi, njih dvojica se nešto ne voli. Znači to je to, on će se poubijat. Odi vamo, moj brate, znači kad me ne ubi, pa kako me udari moj brat. Eto ga. Opet ja pogide, ja pogledajte vi njih. Joj, pa zajebiti što sam ja ovo pravio. Znači sad ću nekako morat ući creative, pa ubit znači ove velike i samo ću ovog na kraju brata ovamo da ostavim. Znači šta je tu je, okej. Okay. Ovaj me napadne, neću ni tebe ostati. Pa neću ni tebe nema pojma da će nek da ostavim da živi. Radije ću ostaviti ovi veliki, nek žive, nek se kreću slobodno, znači da vidimo da li će ovi napad, znači sami od sebe. Okej, okay. Neće, dobro je, znači ovi ne diraju dok ih ti ne diraš. Ali ovaj ovdje, znači ovaj ovdje, joj. Uglavnom, braćo, ja ću sad ovdje da stanim. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!